I ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu, danas ćemo malo igrati nogometa. Sad... Nogomet! Meni ide tablet, a oni igraju. Prednost Adame. Dok se igra? 10. Adam ima 5-0 prednost. Ajde. Golovi se baš ne vide, ali nema veze. Eno su ljudi golovi. Evo vidite. To nije gol, alu. To je gol. Da sliku odzoomiram. Oni baš ne znaju. Evo, ja sam se već umorio. Sljedeću rundu ja igram. He. Ljudi, sljedeću rundu ja igram. Ja igram sljedeću. Protiv onoga tamo. Sljedeću rundu igram protiv njega. Sljedeću rundu igram protiv njega. Protiv njega igram sljedeću rundu. Ali ne, igram protiv tebe sljedeću rundu. Rekao sam ljudi. A dokle se igra? Ajmo do 5, do 5. Do 5, pošto Adam ne zna igrati. A nije zbog toga već. Ja ne znam ikat. Mi svi zabran jedan gol. Ne može se ovo dugo imat baš. Adam vodi 2-0. 0-0 je. Dobro. 1-0. 1-0 Danina. 2-0. 2-0. 2-0. 2-0 za njega. Za njega. 0. Da. Promatio gol. I ovo je Lani kod Petra Dvorca, okej? Znači, krenemo. Posjetite moj kanal Marijan Domiković. Pa žuri! I like i ostavite subscribe da može imat 50 da imamo proslavu. Jebote! Da bi on suknja. Zoomirao sam te. Lopta me skršila. Mrtva lopta. Draj 0. 3-0. A koliko će biti kad ja budem igrao protiv tebe? 10-0 za mene bude. Da. Igrat ćemo do 5 svaki put. Ne do 5, igra se do 10 kad ja i ti budemo igrali. Jedva smo jedan drugom zabili. 4-0. Najgluplji. Još jedan gol i kraj. Ale ovaj Adame povedi loptu ako misliš da bi gol. Lopta, Bela. Razili. Aj put. Šta radiš? Šutam loptu. Ne. Ajde šutam da ti već jednom ili povedi. Ja. Zagledajte, klasična stativa. Niste ovo vidjeli. Promašio stativa. I gol. Promašio sve. Ajde. Pero, dobro s tebi. Napadi. Ajde. Ajde, završi Alene.
to traje? Tek 5 minuta. Jebote, koliko će trajati? Rekao ćemo ovo odvojeno snimati. Ne zajedno. Odmah ćemo. A, lopta. Odmah ćemo. Ajde uzmi, ne smije to radit. Luka, Enac. Enac. Na gol. Golman, samo na gol. Okej. Gledaj, sve ću zabiti. Zero. Manji zavet uzmi, promašit ćeš. Jeste gol. Gol, gol. Jeste. Okrcalo stativu i u gol uđe. Stativa. Gol, luda išla i ovako okrcala u gol. Ajde dok leži na podu, pa žuri. Pobedio je! Sad ti drži kameru. Ne, Adam drži kameru. Sad ćeš, čekaj. Čekaj, ajde vas dvojica, ajmo vas dvojica. Čekaj, gledaj ovo. Ajde, snimaj me. Ajmo vas dvojica. Ok ljudi, ja sam Alan Domiković, posjetite moj kanal please. Činim sve da pomognem Petru preko za sabove. Nadam se da vam se... Da vam je dobro! Da vam je dobro u videu, da se dobro vidi. Ovo je ko neko finale. Ej! I? Gol! Nije gol! Petre, vidite izbliza. I? Hoće bit gol? Hoće bit gol? Hoće bit gol? Ajde! Ajde idemo. Ajde šta sedite ko kočke? Gol! I nije gol! I? Pa. Sad malo nisam navikao na Petrovu obranu. Ajmo! Čekaj, koliko je? 0-0. 0-0. Jebeni kumarci. Ajde! Gol! Gol! 1-0 za Petra! Prenosi se na ruski. I Petar je pobjedio. Da bi bilo to od ovog videa, ćao. Ti ga čepaj, ti ne snimaš. To bi bilo to što se tiče. I Petra smrti! Da se sviđa. A ti prestani, jebem. Dođi vamo.